Dolazim jaka ekipa železničara, mi smo odigrali dobar prvi meč u Nišu, jako smo odigrali odbranu i, da kažem, lagano pobedili. Sada se spremamo za prvu utakmicu u kući, da kažem, i naravno ovom prilikom pozivam publiku da dođe u što većem broju, da nas podrži, da bude naš šesti igrač. Vlada dobra atmosfera u ekipi, svi smo spremni za meč i, naravno, idemo na pobedu.